od smrti. Bog nas je dozvao ka sebi, deca smo njegova zauvek, da plati otkup naš, on dade sina svog, on voli. Kad nada nestaje, on brine. Kada smo nemoćni, on hrabri. Kad sve izgubimo, jer večno ljubi nas. Šta će nas razdvojiti od te ljubavi? Da li strah za budućnost, smrt ili tuga? Da li glad za vlašću ili za slavom? Da li stradanja ili poteškoće? U svemu tom daje nam pobedu, daje nam pobedu. Sam Isus Hrist, naš Bog. Ne znam da ni smrt, a niti život, ni stranđeli, ni poglavarstva, ni bezbroj iskušenja kroz život naš. Ni greh, ni smrt, ni sile pakla neće ugasiti Božju ljubav. Ja znam da ni smrt,